Ono što je prošlog četvrtka hrabro obećao u ime svojih fudbalerki i trener ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo Miladin Miladinović da u Šabac idu na pobedu, oni njegove igračice su ispunili. U jednoj neverovatnoj utakmici po pravom kijametu pobedili su Mačvu sa 6-5. Tako su došli u situaciju da u borbi za opstanak ne zavise od drugih, već da se Jedinstvo pita. Kao što sam i najavljivao, išli smo u Šabac po bodove, prespavali, bili u karantinu, igrali po ludom vremenu, neverovatan sneg, kijamet što bi rekli, pobedili 5-6, isto neverovatan rezultat. Ja kažem, igrali smo na gol više, isplatilo nam se, i oni su igrali fudbal. Njima još jednom čestitam na fer i korektnoj igri i mi se okrećemo novom protivniku. Naravno, to je bio samo prvi korak. Pobedu iz Šapca treba potvrditi u duelu sa ekipom Levač iz Rekovca, koja se grčevito bori za opstanak. Nam dolazi Levač Rekovac, dužnik iz prvog dela sezone. Ekipa koja je pojačana sa dve iskusne igračice superligaške, ali nadam se da se i mi pitamo u toj utakmici. Naš teren glavni, ekipa spremna, podignut moral, atmosfera kao i uvek dobra. Idemo na tri boda. Nije nebitan meč, veoma je, baš je bitan. Tako da potvrdimo i ovu pobedu iz Šapca, ja kažem. Da ne prospemo sve i da bacimo u vodu. S tri boda idemo gore, odvajamo se od ostalih na petom mestu i plovimo dalje, što bi rekli, u tu mirnu luku. Miladinović očekuje da njegov tim bude kompletan u verovatno najvažnijoj utakmici u sezoni. Naravno, cilj je pobeda. Poziva i navijače da im pomognu. Imamo sve i uslove i glavni teren. Sve je na našoj strani. Mi se pitamo i mogu da najavim dobar fudbal i tri boda slobodno mogu da kažem. Pozivam sve zainteresovane, sve koji vole fudbal ženski, neka dođu, neka bodre. Biće tu sve mlađe devojčice, bit će roditelji, očekujem 200 gledalaca, bar sada kada može, da nam daju neki vetar u leđa i da ostvarimo sad crtani cilj. Utakmica ženski fudbalski klub Jedinstvo Levač iz Rekovca igra se u subotu na gradskom stadionu od 15 sati.